To! Šut! Šut! Bravo! Bravo! To, care! Bravo, Plavi! Igra to mače, da? Ajmo, Plavi! I zavalio šteta što nije ušlo iz prve. Ovo je Bravo! Evo, ovaj nisam snimio jedno. Ovaj kroz noge nisam snimio. Ja, ajde, snimaj, snimaj, ne znam da snimam. Brzo. Ovo je kamera nosa. Kažem, oči da te vidi, ja Aleksa, traži loptu.
čovjek mi traži lopte. Ti koji ga trener treba da ti smo nije razmah. Sad je trebao povratni lopte. Sad je trebao povratni lopte. A gađa opet tom prugu. Juri ga do kraja. Ja u malu jako. Šut! Bravo! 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 Slabo uigran, ali dobro. Slabo uigran. Rekao sam ja dedi uzeti da je letos da radim svim iz Bojana. Ako dođe kod dedi uoči. Gde ste tebi uoči? Ja nosim sam uoči. Sve dođe. Ha? Sve dođe. Pa sve dođe. Sve dođe. Ovi ovaj ženini su... Pa neće mi to prošlo. Kako se Znam crne zvezde, je li tako se ono tamo kad nama gde se? No da, ono su isti, to sad imaš. E, da, od stadiona. Ja se nama, ali... Su ni bili zvezde, tako.